Pa mislim očekivano, da, znali smo i mi da ulazimo u utakmicu kao favoriti. Ono što nije očekivano da je ovoliko visok rezultat, ali opet kažem, mi smo nekako ozbiljno ušli u ovu utakmicu i ozbiljno je shvatili, tako da to je to, mislim, rekao sam i vašim kolegama, mi imamo još finale koje će nam biti 5. utakmica u 7 dana, gde smo prošli vikend igrali turnir sa Kilom i Flensburgom, u sredu Mađarska liga, danas Eurofarm, sutra u nedelju Zagreb, tako da je jedan onako rough week što bi rekli, ali to je to. Mislim da ovo nije realna slika trenutno, da pobedili smo jer smo, možda je Pelister u zadnjih 15-20 minuta pao i mentalno, ali sigurno da je dobra ekipa i da imaju dobrog trenera i ono što sam vidio da imaju malte novi roster u odnosu na prošlu godinu. Висока е разликата, би извел ли нешто позитивно во играта на Eurofarm Пелистер? Pa, šta može da bude pozitivno posle 14 koliko je bilo, ne znam, sam golova, ali imaju agresivnost i jako su agresivni u odbrani i u napadu su dosta pokretljivi, ali kažem, pričao sam i sa Larsom koji je meni bio trener, njima treba vreme da se uigraju, ipak i 10 novih igrača nije malo. Da uđu svi u neki sistem igranja i takmičenja, tako da vidjet ćemo, ali sigurno je ekipa koja može dosta stvari da napravi. Ќе видиме ли така интересно финале како минатата година? Pa sigurno da će biti nezgodno finale, sigurno da neće biti kalkulacija i sigurno, mislim, nema više tajni između nas i njih, mislim, nema tajni između 90% ekipa u Evropi. Ko bude skoncentrisaniji, ima bolju koncentraciju, manje izgubljenih lopti, ta ekipa će pobediti. Mi ćemo da se trudimo da zaustavimo njihov napad i da dajemo lake golove, ko što smo maltene danas radili celu utakmicu. Дали Веспрем е подобар од минатата сезона и што би издвоил во играта, каде би се сменило, нешто би се променило? Pa ne znam šta bi menio, mislim to nije ni moj posao da igram, a ono što ja kažem... Da očekujeme nešto da se promeni? Pa ne znam, mislim duga je sezona, to je problem i ja opet kažem koliko god je bitno možda početi dobru sezonu, otvoriti dobru sezonu zbog samopouzdanja, u stvari najbitniji je kraj sezone. Nama je cela sezona prošle godine stala u 7 dana, sve nam se strušilo, tako da ja opet ponavljam i ponavljaću da za Vesprem sezona će početi u aprilu.